Šećer. Jak. Na gazdu. Doktore, baš te prokenjalo danas. Moja bi se uvijek opere neku kintu sa stvarima. Šta je malo? Isti. Užas sam brutalan čovjek. Pa nema više. Ja sam upravo spasla vašeg psa. Vidi ga plače. Da sam ti bar lupio par vaspitih pa da razumijem, nego nisam te dotakao, reci. Lepo smo sarađivali, a?
Čekaj, to zato što se nisam javio na prijemno? Evo, idem odmah ja, idem. Jun 2001. godine. Prvi pokušaj Prajda u Srbiji. Ali mi se nadamo da ovi prizori pripadaju prošlosti, bar u našem gradu. Naš prijatelj i gost iz LGBT centra Crne Gore je, nažalost, dokaz da homofobija, nasilje i netolerancija vladaju u celom regionu. Mi se ipak nadamo da 10 godina posle sramnog prebijanja... Aktivista... Da li ste zaista spremni da preuzmete odgovornost za nasilje na ulicama sledećeg vikenda? Kako vidite saopštenje vrha Srpske pravoslavne crkve koje se protivi održavanju gej parade? Da isti vrh je... Učite da te ne ostavite, bolestnici! Šta ste imaš, majmuni? Stani, stani! Evo, ček se, sve okej. Kuću, brate, Murija! Ne, nisu novo, brate. Da. Da, sam sam dobio pljucu posred lica. Al Šlajmar. Super sam prošao. Žao mi je, ja mislim da jedna šetnja ne može ništa da promeni. Ja tako mislim. Pa i meni je žao. Ali ja bar ne zabijam glavu u pesak. Ne zabijam glavu u pesak. Samo hoću da živim normalno. A zato ja volim svoje pacijente, zato što mene nazivaju pederčinom, huzičarem, dupedavcem, furundžijom. Pa naravno, lako je tebi to da kažeš, jevi ga, dok ja sedim na barikadama ti... Moram da idem. Aj, ćao. Trebalo bi ipak ovo da prijaviš, sine. Treći put u zadnje 2 meseca. Klinci, tamo dođe kao redovno održavanje. Tvoja pokojna majka najviše volela Teget boju i ovu metalik siju. Izgledao bi sportski. Stoji neko kome se ova boja baš dopada. Vuče, ćeš da preuzmeš ovog minija? Dajte nekom drugom mesta, imam posla preko glave. Ti odem u neki drugi servis. Pričaš gluposti. Kod mene uvijek imaš papuste. Jeli, gazda, kad će to umiće? Hvala na popustu, tata. Ovaj tvoj mali baš da pušava. A čija je ovo svadba? Glembajvih. Nekako mi je... Starobodno. Jel imate možda nešto malo više, onako, taj kurac, znate? Znam. Sa vama. Ekstra. Izvinite, ne... A koju ste školu završio? Pozorišnu režiju. Strašno. Da. Izvinite, a vaš budući suprug, je li imao neke ideje? Da se taj pita, taj bi, haos. Ali ne pita se, kapiraš? Aha. Look at you, look at you. All these years. Still close. In every way. Vidiš, šećere, to su bili filmovi. Drugari, kao ti i ja. Čekaj, polako. Polako, ajde. Leti avion, leti avion, leti avion. Da. E! Šta radiš, bitu?
Gdje je babe što pljuga u flautu? Zaglabala muški. A šta, ovo su kao sendvič neki, ali? Ovo živa riba, bre, u čaši. Pa ko to jede, evo? I? Koliko bi koštalo ovo što bi mi drugari pomerili bolje do kraja života? Što se mene tiče, drugari ne moraju ni da dođu oko neće. Pa uzet ćemo kredit. Kredit? Biserka, ja sam 90-ih heklerom uzimao kredit u banci i to bez stavaca. Ko si ti, Ljaks? Ali on, ono... Ober, Ljaks! I ne pljuga baba flautu, nego svira u kantu! Incident nevladine organizacije Tolerancija naišao je na podeljene reakcije u javnosti. Kakav je smar, otrovao i zagadio predstavni grad Beograd, budite uvjereni da je to predukazanje propasti hrišćanskih naroda, propasti Bogće. Dobio sam svoju dnevnu dozu fašizma, za razliku od tebe. A vi ste... Kao oni slatki seljaci sa dvorica ili transpenik. Treba vam zaštita. Ubiću tvoj bodyguard u nedelju. Pipi. Ali ja bih ipak volio da to budu policajci. Ubiću jedan sa dvorica. A ko ti se ono najviše dopada? Ili Briner? A šta je bilo sa kolima? Motor se nešto čudno čuje. Izvini, od kad se ti razumeš u motore? Ajde da spavamo. Nemoj. Steve McQueen. Glupan. Izvinite, ja bih da se raspitam za početni kurs iz... Alo? E, bravo. I Mečić je naučio da voze bicikl. Doktore! Zvon se preuzmi. Sam se regao zna. Doktore! Gazda. Kako trči je, evo? Saznali smo ko je pucao. Kjera bednice, a? Sali se, Čiko, s tatom. Igramo se kauboja. Nemoj priđe, Cona. Gdje će ti duša? Recimo da školi tog cremo idiote. Radoše, misli što ti njemu ostati, jebem divovoga! Prosti. Ko te platio? Molim. Šta moliš, zemaš? Ne čujemo da veće ce. Ovo, prosti, ne vinjaju se. Radice! Sad ću vam. Radice! Uci tu djecu doma. Hoću da pozborim čovjekom dvije, tri. Oprosti, molim. Ćeš me zadužit, ako ga ubiješ ovde sada kapsa. Evo, to da ti kažem. Limune, brate, vidiš s kim ja živim. Ko ti je platio? Zoru neću da čekat, tako ti rečem. Samo nemoj to da me pitaš. Ubiće me. Ili ćeš u zatvor, a? Troje usta ranim. A nisam na tebe pucao. E, tu si se zajebao.
Oko mene. Ej, gdje si šećer? Bili. Hoćeš šećer da te ujede demon, hoće ili sam da biraš, a? Nemoj, limune, brate. On će odmah za gušu, jel? Koliko ga ja poznajem, da. Evo, jebite se, obojica! Ajmo, šećere. Zahtev. Ova parada, kako se to stručno zove? Pride. Eto. Vidite, ja sam godinama bio direktor kazneno-popravne ustanove. Ja mogu da razumem pederastiju instituciju. Štićenici njima svojstveno kažu, nema seksa dok ne udare jaja o jaje. Snalaze se, znate? Snalaze se. Mhm. Ali se time ne ponose. Za razliku od vas. Ajdemo dalje, molim. Koji ste na slobodi, a ponosite se. Znate, ako vama, pederima, lezbijkama damo ta ljudska prava, mogu svi da nam traže. Izvinite, inspektore, zovu vas hitno. Milo mi je da sam najzad sreo i neke od vas. Nikad ne bih rekao. Nikad. Možda je trebalo da mu ponudimo novac. Za ovo bih mogao da vas uhapsim, gospođice. Ili da vas pre vas pitam. Sad ne možeš da kažeš da nismo sve probali. Dobar dan, vi ste sigurno Čika Bolin, Radmilov tata. Slušaj, dečko, ne želim da znam ni ko si, ni na što ne govoraš moga sina. On je od uvek bio jedan dobar i normalan dečko. Dobro. Da. Izvinite, ovo nisu naši ključevi. Njegovi su. Od malena se ga vodio na utakmice. Izvinite. Doviđenje. Izvinite, gospođo. Ajde, ajde, brže. Da čeka rešetka Bonu, a? Da čeka rešetka Bonu. Da ćeš kurac Bonu. Da te bio sam srećniji u kriminalu, jebeš mi mater. Da čeka kačanak Bonu, evo, da čeka kačanak Bonu. Regule! Što mi se govorio po glavi, prije jebali te trebnici? A u ratu smo barem znali zašto se borimo. Lupa te, jebeš mu mater. Lupa, bre! Znaš li sad? Za platu. Bis? Kako bilo na poslu? Uobičajeno. Matetirali smo neke fine ljude za pare. Lepo. Gdje sam došao? Jesmo se dogovorili da ćemo da napravimo svadbu koja će da se pamti. Da se pamti! Nisam hteo da kvarim izređenje, ali evo, otvorit ću karte. Znaš onaj vrh splav što je Slinovi otvorio pre dva meseca? Splav? Da, tri nivoa, 500 ljudi. Disko pogleda tolika da kad su je montirali, pala je, ubila jednog radnika, a dvojicu teško ranila. Pa jel? Da, a preko puta ima ekstra crkva. Moderna, ima podno grejanje. Popije duža neke pare, ima da peva na tri bisa. Biso.
Viso! Hoćeš vladiku je? Čime bre? Čufta poznaje papu, ali on nije Srbin. To kad se bude ženio po estradi, pizdati materiju. Viso. Tako mi treba. Pokušaš da kultivišeš sirovinu, a on tamo sere o nekom splavu gde Murija ne smije da kroče, ono, spali se brzkote. O popu Pavaroti od isku kugli u bici. Bila samo varijanta, mi možemo u šatoru, ko svi normalni ljudi. Imao sam ti već jedno seljobarsko venčanje, hoćeš još jedno? E pa nećeš sa mnom. Ima ti krdeljika kaj pa se ženji, boli mi kurac. I daleko ti lepa kuća. Ispusti te ruke, kretena, da pusti me da to udarim. Ajde. Sački samo. Keroj. Samo tražiš izgovore! Meni je ovo prvo venčanje. Ima da bude kako ja odlučim. Makar morali da uzmemo i kredit, ste me razumeo? Gospodine Drašković. Čuti kad pričam! I da treba da pođem sa vama. I evo ti ovaj vernički prsten, pa ga daj nekom od ove dvojice. Isu. Šta je? Šta gledate, debili, a? Mrš u kuću, matora! Isu, možemo ovo da odložimo za kasnije, molim se. Ne možemo! I evo ti ovaj prsten, jednako nemo račun. I slabo da ga hapsite. Samo da karakter treba dobije doživotnu. Jadan čovek. Muši šećere, brate, to zla. Muši. Gospodine Draškoviću, morate da pođete sa nama. Rado. Kad bi mogli ovog tog malog patriota pošaljamo malo da juri Ustaše i Balija, a? To su bila vremena, brate. Pume, slavna jedinica. Hajde, Bali. Hajde, idi, čale. Hajde, sine, nemoj da te oče za uši i to pred ortacima. Hajde, nema smisla. Hajde. Stigli se čaleta, brate. I on je Srbin i patriot. I on mrzi Ustaše i pedere, jel tako, gospodine Limun? To sa Ustašama je bilo u prošlom veku. A protiv pedere još nisam ratao. Daj mi pljugu, čale. Si ti razmislio o onom, a? Šta će ti judo klub? Nemaš ni građevinsku dozvolu. Imam ja investitora za tebe. Hoću da gradi tržni centar. Usraćeš se od pa. Hvala ti na ovoj ustazi. Čujem da su ti upucali ljubimca. Nije kulbatica. Nije uopšte. Misliš da si baja, Limone? Druga su vremena. Ona tvoja zarađuje više od brijanja pički nego ti od mišića. Zreo si za penziju! Pederija, pa što se ne biješ sa nekim normalnim pa da mi bude čast kad te vadim iz zatvora? Al' mala čast, ćale, a? Može oružana pljačka, može reketiranje, sve si to radio, al' tako? Jesam, sine, ali u Švedskoj. A treba sam te ostaviti na Mardelju i ko čovjek lepo da odem na Medeni mjesec. Jebi ga, sine, kad se ne viđamo, pa ne znaš, ali... Biserka je okej, a? Nešta me boli kurac. Čekaj. Evo ti se piću. Sine, ti znaš da bi ja roknuo za tebe. E, vidiš, roknuo bi za nju. Jebi se, Čena. Nema na čemu, sine. Naročito bez primitivnog ataka trubača na vaše bubne opne i uopšte bez ispoljavanja tog bahatog, ruralnog primitivizma. A šta fali trubačinu? E, ništa. Ništa, ništa. Ali ako želite nešto stvarno posebno što ćete pamtiti onako ceo život, nešto stvarno romantično. Romantično je okej. Ili ekscentrično. Što da ne? Odlično. Onda imam za vas nešto sasvim novo u ponudi što do sad još niko nije probao. Znači, mi bismo bili prvi. Da. Ekstra. Samo bez babe što pljuga u flautu. Da, da, da. Bez. E, ovo je jedna baš egzotična lokacija. Dakle, zatvoreno krilo CZ-a. Zamislite koliko bi bilo hip da napravimo jedan fin i elegantni koktel u trpezarijskom delu. U manđeri.
Molim? Mađara ili trovačnica? Joj. E, znaš kako smo zvali samice? Maca? Ne znam. E, znaš kako smo zvali odeljenje za izvršenje smrtne kazne? Ne znam. Miško, vidi me sad. De? A? Očite se možemo na izbor prstenja. Dobra, neću krem, bre. To mi je pederska boja, bre. Pederska. Hoću belo, bre. Belo je za svadbu. Evo ovo, vidi. Imaj bisera, ti si biserka. Da. Promenit ćemo tu usranu boju u neku jebenu dosadnu straight boju, kao na primjer u tegicu. Aje. Ćemo prije Milici. Ma, ima da blokiraju ceo grad. E, Biso, da vidiš boju kola, e? Doktore? Šta ima, doktore? To ne doktor Plačko. Ovo je tvoj klijent. I meni pretio pištoljem. Kakvim pištoljem? A koji pištolj? Beretka devetka, onaj lepi. Dobro. Izvinite, morat ću da vas zamolim da odete odmah. Izvini, dečko. Obično sam ja taj koji izbacuje. Nemoj, Miško. Gospodine Mirko, neće on. Ej, sve u redu. Mislim da ste čuli mog partnera? O, doktore, poslovni partner, pa to je biznis. Ej, nema biznisa. To je moj dečko, kapiraš, mi smo pederi, pederčine, jel ti nije blam da ti pederi organizuju venčanje? Ti si bre lud, dečko. Nemoj da mi kužaš majicu! Životinjo jedna! Izvinite. Izvinite. Ne znam šta da radim. On nije loš čovjek, verujte mi. Samo idite, molim vas. Jedno što ne znam kako ću život da provedem s nekim ko se tako ponaša, ustane jebe. Podnio sam zahtjev za seljeničku vizu za Kanadu. Juče mi stigao odgovor. Kada si? Pre godinu dana. Ne znam, možda ono, kad su me poslednji put tukli na ulici ili onda kad su mi zabranili predstavu narodu. Se pitaš što ti nisam rekao? Zato što ti nisi skoro sredovečan patetični gej koji režira svadbe umjesto predstava. Radmilo, muka mi je više. Sam počeo rođenu zemlju da mrzim samo zato što ne mogu u svom gradu jedan dan da prošetam slobodno i ponosno. Izvini, jebi ga, ja ne mogu više. Morio sam se. Izvinite, doktore. Mislila sam da radite kera. Ne, gotov sam, sad ću. Htela sam da počistim. Nemoj da zaboraviš da skineš rukavice. Biserka! Lutko! Nije on, on je drugi peder.
Pa ne možete da pričate s njim, gospođice. Pa neću vam dozvoliti da ga takvi kao vi ponovo povrede. Pa treba da vam bude žal. Pa shvatite, baš me briga za vaše venčanje, a pogotovo za njegovo venčanje. Šta još se znate o Pradju? Pa to da ćemo dobiti batine, to zna ceo grad. Pa niste neki ekspert. Jebote, što je vreme pune dovede na silu, brate? A Biserka je emotivna. Koliko puta je odlazila kod Keve pa si je vraćala, ovako ili onako? Šta si ti neki kuću i psihologa? Ne, nisam, ne daj Bože. E, Limune, a da pritisimo mi te boljaše. Razgledanje grada u Gepeku obično daje željen rezultat. Napravit će ti peder ekstra svadbu, ima bi se da bude srećna. Samo da mu malo pritisnemo, devojčicu. Mi sa pederima još nismo radili, oni možda baš vole maltretiranje. I šta prelažeš, lepu reč, a? Dosta sranja. Zajebite, devojčiću. Idemo na veterinu da pritisnemo debelog pedera. Postavljam da sam taj debeli peder, ja. Gdje, brate, pederi? Osim ako nekog ovdje ne nazivaš pederom. Treba da porazgovaram s vama nasam. Ajde, zađite. Aza, nemoj. Šta je, frka vam da me ne pojebe, a? Ajde me paljba, svi napolje. Bu. Jel nećeš? Neću ako se budete ponašali pristojno. Doću. Doću, doću. Shvatio si da ćete ti i dvoja devojčica prošetate betonske sandale po dnu Save. Sedi. Imam poslovni predlog. Da čujem. Ajde, Limune, nabodi ga više. Šta ako mu prenese Sidu? Štitimo vas, bolesnike! Agresijom nećete ništa postići. Uspevalo je toliko puta. Razgovarao sam sa Biserkom. Za Mirka sve učinio kao i za Biserku. Kad dođe do ljubavi, kriminalac i peder su isti. Reci šta imaš, pederu. Sam vaša verenica za san mog partnera. Mislim da je fair pogodba. San moje verenice za san tvog... Šta god da ti je. Šta god da mi je. Vidi se. Vidi. Čekaj, ti si išao kod te životinje. Jel me stvarno toliko voliš? A šta si mu obećao? Svatbu. U tvojoj režiji. Dve nedelje posle Prajda. Dobro. Dobit će svatbu. Dobit će genijalnu svatbu koga bi ja pravio za nas dvojice. Pa ne vrem da bi ga ta ideja baš dočarala. Koliko se bi u pravu... Šta znači podviti rep, ispakovati kofer i zapaliti? Pa to je upravo ono što oni hoće. Sljedeći put kad me budeš napuštala, ponesi, molim te, samo ručni prtljak. To je tako humana stvar to što radiš. Baš sam ponosna na tebe. Ej, da moj Miško bude vrh u nenasilnoj komunikaciji. Jel osjećaš kako je lepo biti civilizo? Nek kropljenjem ove svete vode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha blagosilja se ovaj
gladijator i udari u bekstvo svako drugo lukavo dejstvo. Amin, dobro je, hvala ti, oče, brate, imamo neka neodložna posla. E, hvala, pomože Bog. Dobro, da čujem analizu posla. Koliko nam treba ljudi da obezbedimo tu svečanu manifestaciju? Slonce! Šta je bilo? Da mogu ja da kažem svoje mišljenje. Ako moraš. Vi znate da bi se za vas i u bulju kresnu ako treba. Ali da čuvam pedere, to... Mislim, oni jesu ljudi džudisti, ali i mi imaju svoju firmu, e. Ali to su kriminalci. Bivši. Molim? Molim te, golim. Mislim, u penziji. Nadam se invalidskoj. Dobro, Đorđe. Ma samo vi, da vam ja ne smetam. Baš vam hvala. Kladim se da je među onim džudistima. Neko ko je onako zverski šutirao Đorđa prošli put. I nas su fašisti nazivali kriminalcima dok ih nismo sve pobili. Duru bakice, kakve to sad ima veze? Ima. Mirko, ovo je stvarno vrhunac ironije. Đorđe, ne znam što hoćeš. Ja neću ovo. Neću ovo. U 50. godini sam priznao celom svetu ko sam i šta sam. Čestitam. Hvala. Ali neću da me ubiju zbog toga. Hoću da me država štiti. Sve ostalo je ponižavajuće. Jedno je biti peder, a drugo kukavica. U ostalom, znaš gde živimo. Mislim da niko ne bi trebalo da se ljuti što većina nas neće da sarađuje sa tim da ja... Častiče, sačekuša! Amaterska. Oći ćemo vam na gajbu, pričke pederske! A, vridi, Anfi! Da ti bre, ko sam ja? Ko je moj verenik, bre, moj muž, bre! Ubi. Joj, kad te mi vratimo na vlast. Što nek' ja valim, majke im ga napiš. Sve će biti jednaki. Vodim te kući. Da. Ne želim više da išta imaš sa ovim. Dođi i vamo, sestro. Gospode, ona je još gora od njega. Definitivno. Ako se sazna što je radimo, bulju će da nam pomere. Ko još jednom pomene bulju, stradat ćemo ista. Kakvi ste to ljudi, bre? Nije vam bilo blam kad smo obezbeđivali one kurveštije sa estrade. Ne vidje to ništa, moraš da buđeš kuku, ima duboko i onda da ga bačiš. Nije vas bilo sramota kad smo tukli studente za kintu, a? Pa kad ne uči. Sad, kada treba da damo doprinos unapređenju ljudskih prava i onom kurcu nenasilnoj komunikaciji, sad ste našli se ponašati ko se kaperse. Limune, o tome da sam se kaperse ili nisam, neka svedoče Palije i Ustaše. Oni koji su preživjeli kada su nas sreli. A te tvoje se kaperse neka čuva ko može. I ko mora? Šta je bilo, su pare u pitanju? Biće dupla dnevnica, ali to okej? Okay. Bilo mi u redu, gazda. Kad mi do kraja života ne bi pomerali bulju. Nek vam je sa srećom. Čekaj, Limune, možemo mi nešto da pomognemo? Ma ne zovem te zbog duga, Krezo, brate. A vratit ćeš kad budeš ima, naravno. Posao je u pitanju, dar, mali, fin, legitiman. Šta si čuo? Sutra da vratiš pare, mamo, ti jebe pedersko. Svaki, brate, kaka si ida, bre, si ti normalan čovječ. A veće su šanse da je dobiješ ako ih biješ, ako pokrvaviš ruke, razumiš? A ako ih ne biješ, šanse su minimalne. Pa šta je tu blam, čovječ? Svako po soma za tri čuke posle. A da? Pampure? Samo ti šikajuš. Ne, stvarno ne bih podnela da joj se nešto desi. Ona je sve što mi je ostalo u životu otkako su mi se majka i otac ovdje. Hajde, popitaš malo. Prošli ste kroz strašne stvari. Koje strašne stvari? Miško, ovi jadnici su u životnoj opasnosti. Molim te, pozovi par tvojih ljudi, neka 24 sata budu ispred kuće. A ja ću da im namestim gde će da spavaju. Evo, Lenka može sam. Da meni je malo neprijatno. Joj, dušo!
Pa šta ima da ti bude neprijatno? Pa znaš ti koliki mi krevet imam? Visa! Stane troje muških na njemu. E, onda super. Šećere! Baš se lepo poravlja. Dađi mamo! Ko je ovo džukela? Ovo je naš poznati dizajner, Đorđe. Čuo sam mnogo lepih stvari o vama. Limune, hoćeš da pozoveš te tvoje majmune? Pa vidi kako su se usreli, Miško. Izvinite, li bih ja mogao da dobijem, jer u stvari i ovo mi je previše. Nemam koga. Moji neće čuvaju ove. Pa šta? A naći ćeš nove ljude. A nema tog čoveka u gradu koji neće da radi sa tobom. Biserka, ovo je vrlo specifičan posao, znaš. Mali Kiza se već dogovorio sa ortacima da idu da biju pedere, pa mora da ih ispoštuje, znaš. A Plajvaz mi poručio da ako buljaš i slučaj... Ti bre da me voliš, pa ti bi... Šta bi sam stao na crtu? To hoćeš? Idem. Nemoj. Imate li vi uopšte predstavu koliko je teško bilo izglasati da neko kao vi brani naša prava? Dirnut sam problemima guzičarskog parlamenta. A ću da ti objasnim kako ja dobijam većinu u mom parlamentu. Ej! Dosta! Dovoljno si sranje napravio. Ovi fini ljudi ostaju ovdje dok ne ispuniš svoje obećanje da ih zaštitiš. Sad prestani da dramiš i ponašaj se kao odrastao i odgovoran čovjek. Pravi kriminalac. Čuvat ćeš straž ispred kuće. Ajde, briši. Barem je Bulja sigurnija. Šta si rekao? Je li govno? Sa muškarcima mora tako. Čime me? Ja nemam veze s ovom. Ja znam da su ovo vaše uspomene. Daleko je od idealnog, ali pogledaj kako otvara prostor mjesto onih prašnjavih gadosti. Pa moj Miško malo ratova, znate. Njemu su toliko zastavice onih glupih fudbalskih klubova. Osim što je Miško krvario gaće za te zastavice. Što? Što što? Ovo su, bre, svetni predmeti, bre! Te peš, moj glup. Baš, baš. Jeste li morali i da ubijete za vreme rata? Ubistvo mi nije strano, veruj mi. Biserka, slušaj me dobro. Ej, izvini, ali ovo uko ustaše. Ustaše, bavijem! Pa da. Vi o njima pričate kao da su vam najbolji prijatelji, a protiv njih ste ratovali. Ti to ne možeš da shvatiš, to je kao da... Jeste bio nekad u ratu? Naravno da ne. Ja nisi, pa naravno, pa dobro, bio si u vojsci, jebote ja. To pusti pre čoveka na miru. Vidi kako je fin. Fini. Ovi fini imaju samo jednu šansu. Ti, dečko, baci tu kapu. Ništa ne obećavam, ali... Probat ću da napravim ekipu van Beograda. Hop, samo malo. I sami ste rekli da su te individue kriminalci. Moramo da budemo sigurni da oni nisu potencijalna opasnost po nas. Ja sam opasnost za vas, zapamti, ja! Ako ne prestaneš da sedeš, pusti me, Biserka. Ne morate da vičete, dobro vas čujem. Nemoj, Miško, gost. Neko mora da pođe sa vama da napravi procenu. Ja mislim da je Radmilo najbolji čovjek za to. Izvini, to ne dolazi u obzir. Jel ti to mene za nešto kažnjavaš sad? Neću da ideš. Mišlja! Ja sam ovdje taj koji kažnjava. Pusti ruke, bre! Nemoj, Miško, gosti. Neka pođe. I neka vam ispriča kakav je ovo hlebac sa sedam kora. A ne te vaše pederske profesije. Dakle, pošto ćemo na ovoj ekspediciji ponešto i popiti... Nije na izmer što se ono kaže da te naučim kako piju muškarci. Kako nas ne bi jebali. Na tvoje izuzetno zadovoljstvo, a na moje ekstremno nezadovoljstvo. Ne mogu jednu linčuricu. Kasnije. Ne moram. Tuži vam. Gluposti. Mene niko ne može da provali da sam gej ako ja to neću. To ti misliš. Dakle, dva stara druga sreli su se posle dužeg vremena i žele da zaliju svoj susret. Pre nego što završe u krevetu. Čuo sam te. Biserka, uvodi ga gore pre nego što opet počne plače. Ajde, živjeli. Kuca se muški, energično, ne kao pičić. Ne taj prst! To čim vide odmah, vade pištolja za tuku pedera. Stegni to, tako. Čvrsto, fino. Drži to onako... Kao ležerno. Ne ležerno. Ležerni ste vi. Nego normalno, kao... Kao mi normalni.
Ajde, čvrsto, fino, da se čuje bum. Bum. Staka? Bum. Ajde, živjeli. A šta sam ja rekao? Najbali smo. Ajde, ustani, ispravi se kao ono. Malo stoješ muški, onako. Uvuci stomak. Uvuci stomak. Uvuci stomak, je... Pošto moj auto nema roaming, morat ćemo nekim vašim. Dajte mi ključe. A voliš i oružje, a? To je Varhol. Kakav je folklor, to je Magnum, 357. Dobar. Šta ti to? Šta je ovo? Hidrant na tiric, to je za ten. Znam ja čemu to služi. Spakovao si. E, papaj ga, majmune. Posao ili zadovoljstvo? Zadovoljstvo. Znači, malo jedno, malo drugo. Dobrodošli u Republiku Hrvatsku. E, hvala. Vozi. Vozi! Tebi to odruđenje? Ta bolest, da? Pa da. Mislim, jel tebe boli kad ti to? Boli. Mislim, što trpiš to, čovječe? Da bi jebao mater. Ostavi to! Crne očice. Puje! Kakav kreten, majko. Majstore! Stani, brote! Stani, molim te! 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 Očice, hoću on! Očice da nasi! Sad ću ovo da ti nabijem. E, neću da te obradem. Spavat ćeš u kolima. Ajme, polazi kretenčinom. Stigla košarkaška momčad iz Zvonimir grada, pa ostala samo ova soba. Ali krevet je, kako kod nas u Australiju kažu, king size. Evo. Te uhvatim da ih gledaš, ubit ću te na licu mesta. To što si rekao je najprimitivniji stereotip koji homofobični heteroseksualci imaju u gej populaciji. Ja sam ti rekao. A ti gledaj. Ja bi ja za tebe mnogo gore stvari.
Jest. Da, da, baš moj tip. Sladak. Si hodajući gargantuanski primjer alfa mužek, neki. Ako je to nešto loše, najbo si. Dobro, imaš neke interesovanja. Hvali životinje. Čitaš knjige neke? Neku muziku slušaš? Pa gledaš filmove? Samo stare, dok su još nešto vredeli. Stare, kao starije ostvarenja Van Damme. Ne. Stare, kao Ben Hur. Pa Ben Hur je čist gej film. Šta si rekao? Ben Hur i Mesala su ljubavnici. Kad se sretnu posle 15 godina, ta strast je toliko očigledna da je to potpuno verovatno. Znaš šta? Ti si mnogo bolestan, dečko. Slatka bakica. U šećer. Da pusta na sve strane. Ti sad ti kaže u kolima? Pa jok. A koji je od ovih nas? Šal. Osoblje! Šta ćete popiti? Dvije pive. Lokalni dijalekt, diplomatski. E, donesi bilo koje, samo da bude srpsko. Ajmo dalje, molim te. Što? Hoću popijem pivo, žedan sam. Ovu ti nedelju jebem stopa četnička. Pa gde si, pičko ustaška? Vidi ga, vidi ga. Vidi ga, vidi ga. Dobar si, dobar si. Malo si se popolio. Igraš se, a? Igraš se. Ben Hur. Ajmo prvu za 91. Ajde, vidi. Vidi. A sad drugu za 92. A poznat si mi od nekuda. Zapadna Slavonija, a? Ovo je moj brat, Žuko, snajperista.
Sića se samo oni što su mu utekli s nišana. E, a kako ću ih poslije naći ako nemam dobru memoriju? Kako ste se vas dvojica upoznali? Lito je bilo 92. 93. Druga je bila. I rokamo se, mi rokamo. Ali rokamo se onako baš muški. I rokamo se, mi rokamo. Prsti na sve strane. Pakao. Ni mi vamo, ni oni tamo. Ma ni makac. Ni mi njih, ni oni nas. I? Tu ga ja vidim. Ja sam ti dobio neki proliv, što bi reka doktor diareja. Jebem ti kulturu. Sve su uzreli, govno četnička. Tri je dana curilo iz mene. Hajde, žili. Žili. Dijeti tu čašu. Skakuće kao zečić. Toliko mi je bio simpatičan, bilo mi je žao da ga roka. Čovjek, pizda ti materina četička, pusti da se iseram, da vam povećam brojno stanje, pa me onda ubi. Bože, ali tu ispred da te ja vidim. Je li to Kandi? Kandi. Ujo! Ljudi, vi takvu radosnu licu nikada niste vidjeli. Voli čovjek guzicu, pa to. Ako sam dobro shvatio, poenta priče je... Nemoj. Vidi, Roko, zbog guzice sam i došao na neki način. Jel možemo nas samo malo da porazgovaram? Ja postavio pitanje. Šta je Zlatana banka? A ti? Gdje si ti ratova? A nisam stigao zbog škole da se uključim. Šteta. Al dobro, aj. Biće još prilike, jel? Jebem ti, mate, šepičko da ti jebe! Jebaš ti, mali, kusto. Ti ćeš se mene. Ajde, Pedro, ajde, ajde! Ajde, ajde! Roko! Roko, Roko, puni se Zlatica! A vi se ovdje zajebavate sa Srbima, jel? Čače, jebate, pa šalji po veterinara odmah! Kasna je. O ti, gospod. Ja ću i da pina na usta. O srca ti se. Karlić se porođe. Gde? Da mi Srbim pomaže pored vas dva pedera koje sam napravio. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Izvolite, doktora. Treba mi pomoć. Ne podnosim ja krv. Meni je Zlatica kad dite. Sram vas bilo. Kipio, dođi vama. Šta radi? Veži noge. Pomazi. Šta radi? Pomazi je. Zadnje nogice su se zaglavile. Neći da se ne svestiš, a? Dobro, sjedi. Dobro, dobro. Sad ćemo lako.
E, idemo ja otvorit profil na Facebook, ha? Čestitam, dečak. Zadnji put smo uzeli titulu 2005. kad se Zlatica rodila. A sad će mali šurjak jeba purgerima mate. Sin, čestitam. Hvala. Ti si taj pedar. Ja sam Radmila. Tvoj sam dužnik, Radmilo. O, dobar je, mali, dobar je. Ali odmah mi je bio sumnjiv kako pije. Vidiš, šta sam ti rekao? Da tebe nije bilo, ja bi ga, ubija bi ga momentalno. A normalno? Ubija sam i ljude, i Srbe. Pljačka sam po Njemačkoj, po Švedskoj, u ratu sam trgovao sa sve tri strane, ali pedere još čuva nisam. A čovjek mora sve u životu provati. Pa bilo bi vam odlično za vaš CV. Edo Slovenac. Ubili ga Crnogorci u ovom kurcu, Štokholmu. Udo Đukanović. Prošlo leto sam ubija na sahrani. A reci mi, Kopriva? Hag, 20 godina. Jadan čovjek. Šta ti gledaš koju pičku, mate? A reci mi, ovaj, Dimče, Anastasu. On se uvati je politika. A reci mi, ovaj, Halil Zubović. Živ je, Balija. I na slobodi. Šta ti je vole, brage me, spusti tu tanđaru? A šuti, roknućite kokera, tražio sam normalne filmove. Alter brani Sarajevo, plavuša na službeno, putu i gurni muški tri. A, pusti! Au, pa mali pobrkao kad je pakovo, jo. A šta zna dijete, ima 7 godina. Treba ja to te nađu napravio lahami. Gledaj, gledaj! Gledaj, ne žmiri! Au. Ma gledaj, gledaj! Analni jarani, a? Čmar vors. Cijela Tuzla mome babi uzla. Na Mostarske piše. Na Drini, kurma, jebem li ti? Čuješ mi? Gdje ću to gledat, jarane, šti normalan. Gledaj, jebem li te u tu guzicu pederofilsku. Gleda spičko, a? Ljudi, da imate dalje... Omršu pičkom! Limun! Limun! Četnika! Ruzeki! Stajaj ovo, stajaj ovo! Ti je čuli za nenasilnu komunikaciju, a? A šta ti to? Šta sad je to? To je ono kad sam vam pustio Tamić Eleva na Romaniji, a moji vas nisu pobili, a? Bolje da su vas pobili. Oho, vidi ustaše, mađe si ustaše. Ekipa, vidi ekipa. Pa vidi četnika, vidi ustaše. Samo vam još peder, hvali. Ne hvali. Pička ti, materina! Šta ti bih li vam masir? Dobro, sad se bar pederski grafiti. Ne može nam niko ništa, neći smo od sudbine. Mogu samo nas mrze, zvori što nas ne. Jebe vam mater, tovari američki! Sjebali ste Indijance i Vjetnamce, ali nas nećete, ne, ne! Sopran, a? Še jedan do drugog.
šta gledaju ovi koji u pičku materiju? Minirano je, pazite. Pa zem. Šta je, opet čekate na to, a? Limun! Stoko srpska! Gde si, pičko, žitarsko? Da se ne ljubim, ove. Do tri puta, pa ti voliš. Za sreću! Je li ima neko protiv koga limun nije ratova, a? Ovo je šefijati, šefijati, šefijati! Če? A ušte gledamo? Ec, o, ec, ec te baba. O, duša moja krilata. Vidi. Ajde, maš pet, Skender, ajde. Lep, lep. Pravi srpski orao. Majku jevo svoju vilja. Pa nije baš srpski, ima nešto i albansko u njemu. Vidiš li mu ne onaj vaš sleće praznih ruku, mislim nogu. Ovaj naš nosi poklone. Mamo, ti jebem šošonsko. Heroin, a? Sidu leći koliko je dobar, jebeš mi mater. Narebe se vketi mene. Pse, potutat pi tenka, pse. Ajde, ajde. Boji se tenkova, fobičani. Daj mi robu. Ovo su mi redovne bušterije, redovne. Friko sam, hej! Demokrasi! Brotherhood! Hej! Bankomat. Ajde, tebeš baba Seljan, ajde, ajde, najle, najle, Suleiman, ej, mobe. Vidiš kako se lepo živi od donacija, a? Celo selo. Evo ti, podeli sa Švecem, a ne? Tebe treba predložiti za Nobelovu nagradu, majke. Za mir. To je pravi kriminalac, a ne mi. Ovo je Šefket, on raznosi samo heroin, lepota tatina. Ovaj ovde, ovo je Džerdet, specijalista za belo. Ovo je Sova, ona radi noću, treća smena. A ovaj ovde, Ibro, slabo radi. Grize robu, pičku mater, navuko se na heroin. Ajde, sin, ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Aha, evo, krizira, vidiš? Da. Tragedija u pičku. Ali ima ti kanarince za ekstazi. Ovo je zlasti. Čuti, bre. Rekao nešto ovaj, a? Da, ništa, malo je umoranje od puta. Azim. Ima jedan mali postit za tebe. Nešto sa Orlovi, a? Pa nije sa Orlovi, nego sa ovima. Objasniš ti. Reci mi, Azem, znaš ti šta su to seksualne manjine? Pa znam, to ste vi, Srbi, tako? Ej! Naljebe, igmeta ti pički ne mogu dati! Dobro, sad se bar ne vide ove baliske, znaš. Da imaš i ovog orla da ocrtaš 40 po srpski grb. Kakve sam ja dane proveo u ovom Beogradu. O, Boga mi i ja, bilo je egzotično, čoveče. Nemoj samo u Zološki vrt da te opet ne uhapsi. Zašto? Pre 20 godina u Zološkom vrtu provalili da jedna zebra dobila triper. Krenu da istražuju i nađu pored zebre opuške jeftinih cigareta. Nije jeftino, filter Jugoslavija. Shvate da su trojica radnika koji su popravljali zidić tu. Ajme, koji krete. I kako je bilo? Da ti pravo kažem, lepo. Kako ste mogli? Pa bio sam mali, nisam razumeo ništa, imao sam 22-23 godine. Jebo, majko su. Ali bila barem ženska zebra. Pa normalno, pa nije čovjek peder. Pravo da ti kažem i ne sećam se, pičko mater. Ubošni petku će održimo patuljke. Biserka! Dušo! Miško! Gdje živi? Vratio si se! Ujebo
Sanjiće sam sve preparirali. Biso, brate. Ajme, sad će se poljubiti. Ma neće. Došao si... Pozdravite se slobodno, samo bez hrljanja. Šta je, si ljubomoran? Ja sam altiću. Ovo su Halil, Azem, Roko, a ovo su naši klijenti. Oje, koji džiberi. Što? Ja sam Đorđe. Jel mogu da vam pipne mišiće? On neka pipne, ve. Pipni kad voli se. Proći će ko zebra. Ne razumem. Radmilo, izvini. Ovo je rođendanski poklon. Mirko, čekaj. Šta si sad zajeba? Ma, ništa, ovo je pederska postava. Mirko, otvori, molim te. Pusti me. To je taj dizajn. Sviđa ti se, a? O jebote. A što, Miško, jebote, a? O, pa stvarno si hađija, vrate. Ti već živiš u Dženecu. Lepo, lepo, a? Imaš kuću kao iz burde. Malo je pederski, ali je lepo. Mislim, malo. Sklonite se. A ti odmah mi kažeš šta se desilo između vas dvojice. Koji ti kuraz, bre? Čekaj, ti si mene stvarno prevario, e. Sovi, e, sovi. Gospodine Mirko, ali moj Miško nije peder. Šta znači to? Ma se nosite, bre! Svi u pizdu materiju, bre! Ma završi ovaj posao kao profesionalac i da se oženim kao muškar! Beži, bre! Miška! Miško! Miško, zvane! Sad će Limun da plaće na klozet. Miško! Krećemo od tačke X. Odatle imamo samo par stotina metara te njihove šetnje do konja. E, iza je ona, iza ovoga što jaše na konju, je ova velika zgrada gde drže stare stvari. Misliš na bubnjak? Jelim li ga. Narodni muzej. Moguće. Ovaj, tu će oni stanuti da mašu tim njihovim šarenim govnima, razvoj, poduvaju volone i palju. Preteruješ. Pola čupki šljake i to je to. Kad ćemo podati ostatak ekipa? Radimo to. Evo vi o nama pričaju. Pa u šta nas uvali moj limune? E, pojačaj malo. Nije prvi put da pozivaju na linč, a ulice su prepune grafita na kojima piše čekamo vas. I pred našom kamerom je ponovio šta pripadnu za Zekleru fašističke organizacije planiraju da urade 20. septembra. Da sve kupnim jankom postaćemo posljedvoricu srpskih patriota, pa da vidimo ko će da izvuče debi kraj. Mi? I tako! Tako! Nema ko drugi. Organizacije najavljaju kontramiting. Zna neko kako će da bude ovih Srba sada tamo? Aha, par stotina. A moj limune, pa zar baš u svim mjesta da u Beograd ostavim kosti? Ne, nego ćeš u onoj svoje pripizdini. Ajde, gospodi, vidi koliki si ti čovjek. Ona spedera bit će barem isto koliko i ovi kuraca, normalni. Barem 7 puta više normalnih ljudi će besplatno izaći da ih spreče. Pa to je sve mularija. Grobenu postoji sasvim dovoljno pravi patriota. Ne bojte se vi ništa, gospođice Lenka, ja sam tu. U nedelju, kada uvajate naše zastave i ikonu Svetog Georgija, znajte da bi vas osudnilo. Pojebote, babo, brada ti! Ma ne brinite, bit će ovo fair fight, kao ja i Limu nekada, jedan na jedan. Šta ste vi trenirali, Đorđe? Ritmičku gimnastiku, ali kao jako, jako mlad. Mirko, nije bio dogovor da i mi uzmemo učešće u nasilju. E, mi se ne tučemo. Zato smo angažovali vas. Ne tučete se, a se zato grebete, čupate, plačete, histerišete. I sad ćemo lepo to da promenimo. Sutra ustajanje u 6. Ajde, svi na spavanje. U borbi prsa u prsa najvažnije je inicijativa. Pokazat ću vam zahvat koji se zove Hinza Gatame, zbog kojeg je mnogi ustaša najstrašnije propatio. A ja ću vam demonstrirat kako smo dobili rat
jer smo za razliku od Srba proučavali vještine besmrtnog Bruce Lee-a, Mate Parlova i Kroka. Je li ovo judo? Grle se kod tetke. Pa zbog ovog ustaše! 10 eura na limona! Nema šanse, li platio? Platila ja! I ja sam platila, da vodi ga, Miško! Hoću, seču! Ajde! Sad ga da vodi, sad! Ovo je judo, a? Zapisa ti, materina, čutka! Ajde, bre, Miško, majko! Kažem ti ja šećeru, kurac je precenjena kategorija. Sad ćemo da vidimo, devojčice, šta vi znate. Sve sam te čuo. Plati. Podelit ćemo se u parove. Gde su Lolek i Balek? Marš napolje. Podelit ćemo se u parove. A ja bih sa... Odredite vi. A, hoćeš da ja azima? Jeste vi pederi? Ne, ne. Rekli smo jedan normalan i jedan peder. Gej. Dobro, jedan gej i jedan ovaj, kako zove drugi? Straight. Šta god. Ti Kalimero neće sa svojim partnerom, ti koliko si ljubomoran, ima oko da mu iskopaš. Ti će svojim finim batom, kako se bez zoveš, Lenka, tako. Dobro, eto. Ajde tamo, ne. Strunjač. Admilo, ja ne mogu s njima se bojim lesbijki. Živamo ti. Ja ću sa ovim dizajnerom, profesor, sad i tamo, podigni ruke, odbrani Bengar, ti Radmilo ideš sa Azemom da te nauči par fazona. Ajde, kao braniš se ti od mene. I? Čekaj, a s kim ću ja? Što sudaraš, ona je? Aj, puče me ko muško jebla majku, su ja! A Limone, a di je meni peder? Digni ovako, ruke, ruke, budi strašan, budi strašan, ajde! Ti brada, onako malo polo otvoreno, razumiješ, vrlo je važno, prati mi kad gledaš direktno u tačku ovde. Šta ti je? Ajde, strah! Ajde, spati! Mirko! Si ti normalan! Strašno. Jebate, izgreba me po licu! Limun! Svin! Hoćemo mi da se bijemo ili da se milujemo? Ali imaš borce, Limune. Vidi se da su Srbi. Vidi šta si uradio! Ne bojte se, čoče! Ja ću. Ma sve si krasplakao! Vidi, Limun. Azem je vrhunski profesionalist. Ali ovo je amaterizam u pičku materinu. Ti znaš, Erane, da meni nije promene po pičku dobi tako treba. A naš četvrca platini 400. Limone, ovi fini ljudi nemaju na čemu da spavaju. Ti ideš odmah da im kupiš posteljinu. A pošto si ljakse, Mirko i Radmila idu s tom u šoping. I da kupite neku finu priču. Jel ti se sviđa? Mnogo mi se sviđa, ej. Kako je lepo, bo ja bi decu u ovome oblačio, ej. Gde može ovo da se kupi na veliko, dečki? Svaka čas, kakav fukus imate, pička imate. Bravo, Miško. I smanji piće. Bolje ti to čuvaj za dženazu, što će ti biti prekrušta. Jebo te, ne mogu da verujem da si ti straight. Stvarno tako misliš? Mm. Ti si meni okej. Okay. I moj Miško voli filove sa dve. Strava. Eto. Moj kum Šime, što je otišao u Ameriku, uvijek mi je bio sumnjiv. A četvero dice ima. Četvero. Ja dvoje. Samo nas su stariji savjetovali da se ženimo, da ne bi privlačili pažnju. Lepo su vas savjetovali. Ajde, jebi gospo, pusti čovjeka na miru. 20 godina sam je lagao, svaki dan. A kad je umrla, onda sam priznao. I sebi i svima. Evo, tvoj film je potpuni kjerno. I moj Miško ga obožava. Stvarno? Miško! Ben Hur! Ben Hur, ha? Izvini. Evo ti ga, Ben Hur. What better is this? Never. Ovo je Charlton Heston je neviđeno zgodan.
Steven Boyd je kao melem. E, a ko se vama više sviđa? Ben Hur ili Misala? Vidiš ti to, Jelene, sam. Ma, oba dva su facak kako i danas više nema. Look at you. Look at you. Co je ljubo? After all these years. Miško, a što ne dođeš da gledaš film sa nama? Malo uredniji pas. Znam, šećere, brate, znam da je za svadbu, ali moram, frka, razumeš? Nadokradit ću. Šta hoćeš? Pozivnice za svadbu si mogao i poštom da nam pošalješ. Kako na poštom? Tebe baš zanima kako se vari auspuh, a? Roditeljska ljubav je čudo. Koliko puta sam ti nudio da radiš kod mene? Da se preseliš kod mene? Jebi ga, nema šta drugo. Šta drugo? Staviš 100 evra na sto dok ne gledam i odiš. Lakše tebi, lakše meni. Slušaj, znam da ste se organizovali da bijete pedere. I ja bih. Nekad. Razumem to. Mislim, ko ih jebe, neka žive, a? Ali da ne objašnjavam, morao sam da prihvatim ovaj posao. Ja sad štitim tu paradu. Štitiš pederčinu? Bolesnike? Štitio sam ja i političare, i pevaljke, i razne kurve. Ovo je za tvoje ortake, da vas ne dirate. Jebi se, čale, i ti njihove pare. Slušaj, sine, ni ti ni tvoja keva nikad ne pitate odakle je lova. Izda vam materina, ja radim ko konja, svi me jebete! Ali ovim novim klijentima moraš i da pušiš, jel' tako? Ostavi mog sina na miru. Nosi te pare. Ne treba nam ništa od tebe. Taj pištolj sam ti ja kupio za rođendan. Nekad si nišanila niže kad se naljutiš. Bila sam klinka. Jeli, Tamara, jesu ti sjećaš naše svadbe, ono, Nino, trubači, veselje i to? To tebi bilo okej, okay, a? Mislim, onako pitam. Bilo ekstra. Samo sljedećih 15 godina bio živ kurac. Thank you.
Boli, a? Malo. Medved. Ma ništa, bre. Mala porodična svađa. Sin. A Jan će ti bude tamo. Sutra će otac i sin da se tuku zbog gluposti. Jevi ga, vrati, izvini, ali ja na to tako gledam. Ja. A povrh svega uzra sam sa straha. Kako će ti kurac onda sve ovo? Pa mislim, znaš. Ti i ja smo na kraju dosta slični. A okej ste, bre. Niste uopšte šta zarazni, jo? Pa niste to mislio, nego hoću kažem da ste normalni, kao mi. Mislim, kad si spreman zbog nekoga i radi nečega da izađeš na crtu, samo se to računa. Valjda tad više nema veze da li si gej ili... Čekaj, to bi imam batina. Uzmi oliški. Izlečen si. Viš, sad te nikad ne bi provali. Hladit ću se na tebe. Lajoš je naš kolega. Policijski pas. Penzionisao se. Pa sad radi honorarno. Opasan je u oralnoj završnici. Kao neke žene koje izuzetno cenim. Kuske, stavi sumiće na Lajoše, pa ih posle podsjeti da je borba pasa iligal. Se sklonimo odavde, a? Ajde, vidim da si postao preosetljiv. Službene mi legitimacije, batice, nikad ništa smešnije nisam čuo. Posle pevaljki i ratnih profitera, srpski heroj, Lim. Čuva, pedere. Izvinim. Sto pandura na dva sata da sve prođe u miru. Prvo i prvo, treba najmanje 400, Hrvati su imali skoro 1000. Šta hoćeš? Hoćeš sportski centar? Tvoje. I da tvoji kerovi više nikad ne pucaju na mog kera. Imaš još nešto da mi ponudiš? Šta? Čujem da je ona tvoja ko Lajoš. Opasna u oralnoj završnici. Sad bi mogli i da te karamo. Da si prešao u rizičnu grupu. Dobro, hvala ti, Afrika. Ne možeš da pomogneš, brate, kad si mogao, zajebo si ono. Znaš šta, tebe mi je žao, ono. A za mene me, bre, duša boli. Ma dobro, naći ću ga ja već, znaš ti mene. Od mene niko ne može pobegne. Aj, pozdravi po kući. Ajde. Alo, Kačamak. Raspitao si se. I? Ništa. Aj, zdravo. Moja, ne. Ako je Limu nešto, gdje su sada kuću po Beogradu? Alo, momci, ajde, idemo ići. Čekam vas vani. Aj, valja, muči gospete.
jebi ga. Važi li se? Hajde javi ako saznaš nešto. Evo, uzmi ovo za uspomenu, da nas se sećaš. Falji mi Derit. Falji mi Derit tebi ti, Mirko. Ja nemam više koga da zovem. Ja sam znao da ovo neće ići. Limun ne bi pobegao. Nikada. Upravo si, pedere Radmilo. Limun mi je spasio porodicu kad smo ratovali. Zbog toga se tada glava gubila od njegovih. Takav čovjek ne beži. Pa nije on peder kao mi. Halo? Da? Šta je sad? Idemo. Dobro. Našli su ga. Javio mi kolega iz urgentnog tamo. Nije dobro. Ajmo. Miško. Kako si, Miško? Fino, fino. Kao da su me malo jebali. Ali ne takvi kao vi. Nemate vi tu tehniku. Evo da se zavaraš. Tri rebra su ti slomljena. Samo tri? Ni pandori više nisu ko što su nekad bili. Ćao. Ja sam samo hteo u moje i u Radmilovo ime. U stvari mi svih nas. Izvini, jebi ga. Deseli. Sutra ćeš da se prošetaš gradom kao pravi čovek. Kao pravi peder. Šta da radi? To ti Limun obećava. Dosta smo papali. Nema, Miško. To neće. Pederi, to se odnosi i na normalne i na pedere. Samo što su pederi dupli pederi. I imam još jedan uslov. Da večera spavam u svom krevetu sa svojom ženom. A sad, malo roka! Zakuni se, moja zvijezda sreće, da nas niko dobrate! Rastaviti neće. Ajde, ako ste pederi i vi ste ljudi, ajde, dođite, živeli, ajde. Lenka, ajde, red je, ajde. Hvalim te Bože što nisam stric. Ali su nekako slatki. Da nas mrze. Ajde za Pride, pustit ćemo im posle nešto naše, pa ćemo stvarno da džuskamo. Ajde. Ja ću se rokom. Ajde, idemo im. Sam mnogo zajebala stvar. Ma jak. Te boli? Ma jok. A što me nas? Boli. A malo. Mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Ajde negdje preparkiraj auto da nam ga slučaju na grevu. Miško, jel misliš da će da bude opasno? A ja. Cela guža oko ovih 20 balerina. Drži. Ajde vidimo se na ručku. Volim te, Miško. Paze me. Oh. Vadi rekvizitu. Limun. Muzlić. Ustaš.
pedere, Radmilo. Uspeli smo. Izgleda da nam se isplatila ova kriminogena investicija. Ja nikome ne bi omogućio. Šta? Da jebem Srbima mater usred Beograda. Pamti pa vrati. Peder ostaje peder, čoveče. Ono zbog, junaci, mogu da prođem. Petro, ovde boli, tako je, ti si lojalan srpski peder i patriota. Čuvajte! Ne ljubaš moga, bret. E, dosta. Stani, molim te, ljudi, čekajte. Molim vas, ljudi, pre nego što bilo ko od vas ode, pogledajte ove ljude, ej. Kakav ludak. Nije ovo više pitanje straight ili gay. Ovo su dve Srbije! Samo što vas ova Srbija svaki dan tera da budete ono što niste! Ona vas tera da imate šest različitih uloga, jednu za roditelje, za prijatelje, za ulicu, za posao! Tera vas da budete ono što niste! Crpi vam snagu, ej! Znam ja da ćemo danas da dobijemo najveće batine u svom životu, ali čak i te batine su bolje od ovog poniženja koje trpimo ceo jebeni život! Ajmo sad, džiber. Džiber, liš bre, ajmo bre, indijanac bre, šta se merete se, kupate mi bre, daj to bre. Te luda žene. Ako ovo preživim, obećujem ti svadbu kako ti želiš. Preživeću i to. E da, parkirala sam u prvoj zoni pa da požarimo. E sad se seti svega što sam te učio. Ali dobro se seti. Na stočan sedam. Kao strelj veličanstveni. Ženo, Murija! Murija! Oh, to ću pići.
Dobro se biješ za klinca. Ti za džiberka. Ne vidim ništa. No ništa, sve od juče. Gde si, batice? Šta se ti mešaš koje pičke materine? Ljudska prava su moj fak, Limune. Zato sam se školovao. Moj partner je imao san. Na kraju je verovao. Moguće prošetati gradom podignute glave kao slobodan čovjek. Bez straha da će ga neko uvrediti i poniziti samo zato što je drugačiji. Na kraju je to i dokazao. Izašao je na ulicu i nikoga nije ponizio. Eto, uspjeli ste. Kao neki uspjeh. Nas par stotina čuva 5000 policajaca. Jebi ga što ste zajebani. A sutra će opet da nas tuku po ulicama. Ti možeš uvijek da dođeš kod mene, treniraš judo. Ti i tvoje kolege. Ja kada spremim, više neće trebati kerovi. Hvala ću. Sam ovdje, zbog njega. Kao što si ti zbog mene. Zbog vas dvojice stvari više nikad neće biti isto. Alo, Pederu, dođi da ti pokažem kako se kaže. Šta je bre, pičko? Šta je mi? Raznežio sam se. Na sebi. Thank you.
sred pušaka, bajoneta, straže oko nas, tiho kreće naša četa kroz bilečki kras. Čuje se odjek koraka po kamenju hercegovskom. Daleko si zavičaju, mi prognani smo, prognaše nas Bog zločina što te ljubimo. Čuje se odjek koraka po kamenju hercegovskom. Kroz progonstvo i trpljenje, kroz tamnice mrak, dolazi nam novi život, čujte mu korak. Čuje se ovijek koraka po kamenju hercegovskom. Večeras nije.